festival Tehn muzike po prvi put održan je u Lešku 25. avgusta, pa su mladi i svi ostali ljubitelji rave žurki bili u prilici da se opuste i uživaju u glasnoj muzici i itekako dobrim DJ-evima. Nakon nekadašnjeg brodoloma, koji je prerastao u Vulkan Fest, ali se ne održava od 2019. godine, ovo je prva žurka ove vrste organizovana na našim prostorima. Jedan od organizatora, Nenad Vitorović, ističe da su ovim festivalom probudili nešto novo, čega ranije nije bilo u Lešku. U poslednje vreme ovakve žurke se organizuju veoma retko, pa smo drugi ja odlučili da probamo i kao što vidite, mislim da će biti jako lepo. Vrhunska žurka. Gledali smo kako u raznim zemljama i po Srbiji svuda organizuju ovakve festivale i onda što da ne i mi da to organizujemo kod nas na Kosovu i Metohiji. I eto, to je jedini razlog jer vidimo da je jako uspešna muzika i da je baš popularna. Nenad se ovim putem zahvalio opštini Leposavić i sportskoj hali Leposavić koji su stali uz njih i podržali festival, gde je najavio da će se festival održati i sledeće godine istog datuma. Poručujem bih gledaocima da se jako pokojali što trenutno nisu ovde, ništa drugo. Festival je svojim izvanrednim nastupom otvorio Obrad Obradović, jedan od mlađih DJ-eva u regionu, poznatiji kao DJ Bobby. Zadovoljan sam svojim nastupom, nadam se i publika koja je bila na samom vrhu. Sve je bilo super. Predstavio sam se progressive house elektromuzikom. Ova vrsta muzike ima dosta kritika, ali ova vrsta muzike je super. Tako da predlažem mladima da uživaju u muzici, to je to. Jovana Petronijević bila je raspoložena da svoje utiske prenese našim gledaocima, a naglasila je da ovu vrstu muzike voli jer je čini veselijom i opušterijom. Pre svega, htela bih da zahvalim organizatorima ove večeri zato što su nam ulepšali svima kraj leta. To jest, da ne moramo da tugamo za letom, već smo i ovde gde smo sad. Festivali tehnomuzike iz godine u godinu postaju popularni među mladima, pa organizatorima ovog festivala želimo uspeh i što veći broj izvođača i publike naredne godine.